Da li ste ovog leta planirali da idete na more? Ako jeste, posetite delić atmosfere koji želim da vam prenesem. Uživajte u ovim predivnim talasima i zvucima ovih talasa, kao i po vetarcu, koji ne znam da li čujete. Došla sam ovde službeno na jedan dan, želim da vam prenesem delić atmosfere i mog uživanja sa ovog putovanja. Uživajte, zar nije prekrasno? Počnite već da planirate svoje leto, a ja ću polako za moj Beograd i ponovo da snimam klipove. Hvala vam i pozdrav! Malo.